Hvala, poštovani predsedniče, gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Dakle, neverovatna je lakoća kojom vladajuća koalicija danas, a sve pod plaštom navodnog sprovođenja odluke Ustavnog suda Srbije, na ogoljen način sprovodi očigledan i nedopustiv napad na nezavisnost sudstva. Danas nije tema poštovanja odluka Ustavnog suda Srbije, kako nevešto, a pritom najgrublje kršeći nezavisnost sudstva, vladajuća koalicija pokušava da predstavi političku smenu najviše predstavnice pravosudne funkcije u Srbiji. Demokratska stranka poštuje odluke Ustavnog suda i one se ni u kom slučaju ne dovode u pitanje. Danas je na dnevnom redu politička smena predsednice Vrhovnog kasacionog suda, koja predstavlja nezapamćen udar i izvršne i zakonodavne vlasti. Prvi put u istoriji na dnevnom redu imamo inicijativu ministra pravde koji zapravo smenjuje predsednika Vrhovnog kasacionog suda. Ovaj zaista skandalozan čin krši ne samo Ustav, već i zakone i elementarna demokratska načela o podeli vlasti. Činjenice su, dame i gospodo, jedini argumenti, a činjenice, kao što su moje kolege u malopređašnjoj diskusiji govorile, govore samo isključivo sledeće. Vrhovni savet sudstva, kao formalni predlagač odluke o kojoj mi danas raspravljamo, ne može o toj odluci ni da raspravlja. Prema članu 13 zakona o Visokom savetu sudstva, koji propisuje da to telo podnosi predlog za izbor i za razrešenje predsednika Vrhovnog saveta sudstva, dakle ne i za konstatovanje prestanka. Sa druge strane, član zakona o sudijama jasno propisuje razloge zbog kojem jednom sudiji, odnosno predsedniku suda, može da prestane mandat, a svi smo svesni činjenice da ni jedan od tih razloga u ovom slučaju nije nastupio. Poslednja činjenica takođe jeste da je Narodna skupština Republike Srbije izabrala predsednicu Vrhovnog kasacionog suda na osnovu člana 144 Ustava Srbije 2009. godine, a ne na osnovu člana 102 Zakona o sudijama, koji je Ustavni sud proglasio neustavnim. Dakle, Ustavni sud je proglasio neustavnim upravo ovaj član, a ne član zakona po kojem je gospođa Mesarović predsednica Vrhovnog kasacionog suda izabrana. Ustavni sud takođe u svojoj odluci nije propisao potrebu za prestankom funkcije predsednika Vrhovnog kasacionog suda. Dakle, razlog za političku smenu je lažan i izmišljen. On je neutemeljen i na pravu, neutemeljen na istini. Predlog za prestanak funkcije je nezakonit. Dakle, jedina, a danas potpuno ogoljena istina je sledeća. Visoki predstavnik Srpske napredne stranke i predsednik zakonodavnog odbora Skupštine Srbije pre nekoliko meseci optužio predsednicu Vrhovnog kasacionog suda, gospođu Mesarović, da je ona na čelu pravosudne mafije i u nekoliko navrata je najavio njenu smenu, a mi danas vidimo da on danas svoju najavu i ispunjava. Srpska napredna stranka je podnela zahtev za ocenu ustavnosti zakona o sudijama. Dve godine kasnije ministar pravde je predstavnik te stranke i Ustavni sud donosi odluku koje stranke na vlasti nevešto koriste kao alibi za politički udar na pravosuđe. Licemerno je, dame i gospodo, a važnije od toga je opasno što stranke na vlasti političku smenu predstavljaju kao sprovođenje odluke Ustavnog suda. Ustavni sud je u svojoj odluci samo isključivo konstatovao da jedna odredba nije u skladu sa Ustavom i naložio da se ta nepravilnost ispravi, ne pominjući ni na koji način, ni jednom svojom rečju, da postoje uslovi da predsednici mandat prestane. Mi smo svesni činjenice u kakvoj zemlji u ovom trenutku živimo. Urušavanje nezavisnih institucija, ćutanje na medijske hajke, pravljanje spiskova nepodobnih nevladinih organizacija, kulturnih poslanika, nepodobnih izdaničkih medija, istaknutih pojedinaca, atmosfera u kojoj pojedini tabloidi proglašavaju krivce bez suđenja, izvlače zaključke bez dokaza, najavljuju istrage i hapšenja, u kojoj se kriminalcima smanjuju zatvorske kazne, atmosfera straha koja se krije za zaklinjanja u neprikosnovenu borbu protiv korupcije danas vlada Srbijom. Dame i gospode, podsjetiću vas da ste svoj mandat započeli izmenama zakona o Narodnoj banci Srbije i postavljanjem partijskog guvernera, rugajući se pritom javnosti da će taj guverner svoju političku funkciju zamrznuti, a svedoci smo da nekoliko meseci kasnije guvernerka ima političke ocene o potrebi održavanja vanrednih izbora, da viceguverner govori o ekonomskim implikacijama održavanja vanrednih parlamentarnih izbora. Ćutite na medijsko blaćenje poverenice za zaštitu ravnopravnosti. Ja postavljam pitanje šta se poručuje predstavnicima nezavisnih tela koji slobodno i javno govore kada država ćuti na hajku koja se protiv njih vodi. Demokratska stranka je u prethodnom periodu donela zakonske preduslove za formiranje nezavisnih regulatornih tela,
za formiranje nezavisnih institucija. Svojom aktivnošću, svojom zakonodavnom aktivnošću smo učvršćivali njihov položaj. Mi im u njihovom obavljanju njihovog posla apsolutno podržavamo. Činjenica je, sa druge strane, da su predstavnici nezavisnih institucija sa punim pravom kritikovali mnoge loše poteze prethodne vlade, ali je činjenica sa druge strane da su danas te kritike tihe, a kada se kritike utišaju, postavlja se pitanje da li su danas uslovi bolji ili je danas možda strah veći. Ćuti se dok se predstavnici Vrhovnog kasacionog suda osporava kredibilitet, čime se mnogo opasnije urušava kredibilitet funkcije koju obavlja, urušava se kredibilitet profesije koju predstavlja, urušava se kredibilitet svih presuda koje ona donela. Smena predsednice Vrhovnog kasacionog suda je čin koji je duboko opasan i po sigurnost i po stabilnost. Šta zapravo ovaj čin predstavlja, odnosno poručuje sudijama? On poručuje sudijama da će izvesna vlast uvek moći da nađe, citiram, neke razloge za prestanak funkcije i da politički smenjuje sudije. Da ministar pravde može da inicira i sprovede smenu svakog predsednika suda. Ja na kraju, a imajući u vidu sve izrečeno i ono na što su moje kolege tokom čitavog dana ukazivale, moram da postavim samo jedno pitanjima. Šta građanima Srbije poručuje ova vlast? Da iza deklarativnog zaklinjanja i iza beskompromisne borbe za korupciju baš sve može da prođe. Hvala vam na pažnju.